Nakon dve prolećne akcije kada je bespovratnu novčanu pomoć dobilo 17 novosadskih porodica sa troje i više dece, u prvoj jesenjoj akciji je po 10.000 dinara dobilo još 11 porodica, među njima dve sa petoro i jedna porodica sa šestoro dece. Akcija pod nazivom Da nas bude više, koju zajednički realizuju Udruženje Mame Novosađanke i firma SOS Taksi tokom ove i sledeće godine, sada već polako prerasta u tradiciju dobre prakse. Veoma nam je drago, naravno, da je ovo postala tradicija. Akcija je veoma lepa, veoma korisna i definitivno stavlja akcenat na značaj majki, majčinstva, porodice, dece. I ono što mi je izuzetno drago ovog puta je da se širi akcija. Evo, imamo još jednu firmu koja je ponukana ovim primjerom SOS Taksija, se uključila u celu priču. Tako da zaista ulažem velike nade da će i ostale kompanije određeni broj da se priključe tome ili da osmisle neke svoje akcije slične, ali koje bi u suštini imale pomoć porodicama, pomoć majkama. Kako kažu u udruženju, broj porodica koji se javlja za ovu pomoć raste vrlo brzo, ali to ohrabruje jer pokazuje da Novi Sad može da se pohvali brojnim porodicama koje su se opredelile za troje i više dece. Kompletne troškove ovih donacija na sebe su preuzeli novosadski SOS taksisti, pa su svakoj porodici već danas uručili ceo iznos pomoći. Reakcija porodica ohrabruje. Ja sam bila nešto u neverici, jer nisam očekivala, niti sam ikad išta dobila, ali eto, ipak se čuda dešavaju, što bi rekli. Ovog puta akciji se pridružila i kompanija Grosinox Novi Sad za proizvodnju i promet nautičke opreme, koja je donirala pomoć za tri porodice. Ova podrška početnoj ideji firme SOS Taksi da kroz svoj posao njihovi taksisti kvartalno obezbede novčanu pomoć za osam porodica pokazuje da novosadski privrednici prepoznaju probleme društvene zajednice, ali i svoju obavezu da pomognu. Krenuli smo skromno sa osam porodica u maju, onda nam se pridružila jedna firma Cold Hard Investment koja je prepoznala našu ideju, gde nas je bilo 9, ali ovo 11 je sada za nas malo bombastično, gde smo obradovali 11 porodica ovog meseca, što nam je izuzetan uspeh i odziv, i nadamo se još većem uspehu i odzivu u narednom periodu i u narednim donacijama. Rešili smo podržimo akciju, kao što predlažem i ostalima da isto podrže akciju. Kako je najavljeno, do kraja godine SOS Taksi dodelit će ukupno 40 donacija, ali realno je očekivati da broj bude i veći, jer se danas pokazalo da su i druga novosadska preduzeća spremna da se pridruže akciji. Planirano je da kampanja pod nazivom Da nas bude više traje najmanje 2 godine.